To je zaista dug period koliko ja, znači koliko fotografišem. Baš konkretno, okay, imam jako veliku kolekciju fotografija. Jedini razlog je bio što sam živjela u jednom delu grada, pa sam svakog dana zbog posla morala da prelazim ovaj most, da idem u pazarski deo grada. Tako da je to bila svakodnevna inspiracija. Znači, da li je jutro, da li je leto, zima, bilo koje godišnje doba, to je bilo prosto svaki trenutak je, verujte, na Keju poseban. Znači, jedna izuzetna lepota i inspiracija. Recite mi koliko vam znači ova nagrada. Vi, pretpostavljam, kao što ste sada rekli, nećete prestati da slikate gdje, jer je konstantna inspiracija prisutna. Sad da neka lažna skromnost, ovaj, ali nekako je ta nagrada došla spontano, sama po sebi. Ne znam, zaista, kažem, te prva kolekcija tih fotografija Keje je upravo ova. Znači, to je slikano 2008. godine, 2009. u tom periodu kad sam ja baš prelazila. I to je, od onda je to, znači, prosto nastavlja se, nije se ni prekidalo i neće se ni prekidati, naravno. Ja se bavim fotografijom, tako da je to moja, da kažem, skoro najveća ljubav, ovako, što se tiče aktivnosti.